Dobar dan i dobrodošli na virtualno putovanje na relaciji Evropa-Južna Amerika. Ovdje su vođe puta i mi, turisti, koji smo krenuli u upoznavanje ovog za nas dalekog kontinenta. Pozivajte. Ok, dobro. Prećemo iz kove, jel tako? Aha, a što tu tu je? Izlazimo iz Duše, jel' tako? Pa? Iz Srbije? Taj je otrok, ako mi se kako se zove, znate li? Nikola Tesla. Nikola Tesla, tako je. I gdje putujemo? Putujemo u Južnu Ameriku. Da li smo onako karakterističan i uopće za sve svijet, pa normalno iz Južnu Ameriku? Hajmo radi, izvolimo se. Pa, u redu. I u stvari šta smo mi dobili ovdje? Gdje u stvari putujemo? Mi putujemo u Južnu Ameriku, ali u koju državu? U Brazil. Tako je, putujemo u Brazil. Evo da vidimo. Hoćemo li da vidimo? Je li tako? Evo možda dobiti pažnju ovdje i na video vi. Urugvaj. Urugvaj, Bolivija. Tako je. Dalje. Odlično. Dalje. Čile. Pogledaj, dobro. Pogledaj slobodno na video bi. Turista, slobodno pogledaj. Kolumbija, Venezuela. Dalje. Surinam. Tako je. Tako je. Ajde da stavljamo jednu ličnu kartu. Pogledajte, mi ovdje imamo jednu turistu, jel tako? Mi se dalje nalazimo u ovom avionu. Hajde mi recite, što je mislite? U čega se ovaj turist ovako iznenadio? Ima oko 2 miliona stanovnika, tako je, dobro. Kojim jezikom se govori u Brazilu? Ja. Ajmo neko drugi, Jovana? Portugalskim jezikom. A šta su rekli, zbog čega baš portugalski? Južna Amerika po portugalski jezik. Anabela? Dolazili kolonisti. Dobro. I papa je podelio Južnu Ameriku na... Tako je. I na, u stvari podelio je na taj portugalski deo i na španski deo, na tri grupe koje će u stvari se baviti istraživanjem, znači malo većom informisnošću što se tiče, kažemo, Brazila, odnosno upravo ovih odlika. Stanovništva, prirodi bogatstva i privrede, jel može? E, ali ja sam vam dao ovako malo, da kažemo, neke nazive koje ćemo kasnije malo protumačiti i porazgovarati. Tako da ovdje imamo turisti koji se zovu turisti Sambe, zatim imamo turisti Copacabane, možete slobodno ovako da stavite, i turisti Rija. Vidite lepo na ovim kamerima odraditi informacije i napraviti brošurice vezane za normalno vaše teme. Izvolite. Markere imate. Ja ću prići svakoj grupi da objasnim šta treba da ćemo turiste Rija o zanimljivostima Brazila. Može? Samo se malo pomutite tamo da nas ostali vide. Ajde, tu je malo. Najveći gradovi Brazila su Sao Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte, Salvador i Recife. U stvari, to su, kažemo, najveći gradovi u Brazilu. Dobro, da čujemo dalje. Rio de Janeiro je poznat po karnevalu, po futbalu, zabavi, plažama, capoeira, to je jedno... Capoeira? Koje su to grupe? Capoeira, mestici i zanom. Aha, znači oni su zastupljene u Brazilu. Kad kažemo mulati, Marija, ko su mulati? Kako su nastali u stvari? Bele i crne rase, tako je, ali su stavili se tamo mestici. To su mešanje bele i ljude rase. Tako je, i zamoci. Su mešanje brzute i šume, čudno odreva, hidroenergija i rude. Aha, dobro, dobro. Plantaške kulture su šećerna, trska, duman, pirina, soja, bakao, biber i jagodnje. Dobro, a šta su to agrumi?
Banana Roach. To, vidite mene da vidite ovo. Ajmo. Jel tako, ja zato kratko nisam ovdje donjela, jer ovdje imamo sad upravo jednu reportažu, onako do duše ja sam napravila neke rezove, da malo skratim tu reportažu, da odgledate reportažu Brazila i da, znači, još neke novine, odnosno nešto što je, hajde kažemo i karakteristično interesantno za Brazil, da usvojite, jel može? E, slušajte me koristiti koji je vaš sljedeći zadatak. Mislim da je lijepo da propratite tu reportažu koju ću ja ovdje pustiti, a onda ćete lijepo da, normalno, ne bih malo što kad ste u Brazilu, da napišete izveštaj šta je to sve što ste vi, kažemo, za vreme ovog putovanja shvatili, naučili, jel tako, o Brazilu. Jel može? Ali, dovoljno i pitanje. Koje pitanje? Znači, ako vam je nešto ostalo ove nedorečeno, nešto što biste voljeli da znate o Brazilu, a mi nismo pomenuli i prosto nema ovdje, u ovoj reportaži možete da postavite. Poslednja zemlja našeg serijala u Južnoj Americi je Brazil. U njoj ćemo prvo nastaviti priču o Iguasu vodopadu. U prošloj emisiji pokazali smo ovo čudo prirode sa argentinske strane, a sada brazilski. Da je Rio de Janeiro najveći grad na svijetu. Uskoro ćete se uveriti i vi. Imate li dovoljno informacija o Brazilu, o Rio de Janeiro? Jel možemo? Opet nam je nekako prvo završila ova grupa. Turisti Rija, jel tako? Jeste završili vi, jel možemo? Hajmo da čujemo izvešta. Brazil je najveća država u Južnoj Americi. Ima posjećene plaže. Tiše malo, slušamo izveštaj. Ima zaliv Guanabare. Guanabaru, dobro. Zemlja fudbala. Nenade, reci mi koliko je sati kod vas sad? U Brazilu, u Sao Paulo?
Pola pet. Pola pet, je li tako? Znači ti... Pola pet ujutru. Da, da, pola pet ujutru. Ti si baš poranio, je li tako? Evo vidite mrak. Da, evo. Vidite? Da. Ja sam malo poranio da se isključe sa vama, volim ja tako da ustanem u 5 ujutru. Hvala ti hvala. Ne, ne, reci mi, kako su temperature kod vas sad? Kod nas pada sneg. Evo. Znači toplo. Sad je malo hladnije zato što je noć, ali ovaj, inače je oko 30°C, 30-35. 30-35°C, dobro. Reci mi, ti živiš u São Paulo, je li tako? São Paulo, Brazil. Da, najveći grad u Brazilu. U Brazilu. Kako izgleda grad? Možeš li da nam ovako u 2-3 rečenice kažeš? Ma, grad je kao jedna velika, kao velika džungla od betona. Ima mnogo zgrada, mnogo brzo je porastao, samo ovaj grad, São Paulo, ima 10 miliona ljudi, što je prosto neverovatno, bukvalno žije jedni iznad drugi. Da. Ovaj, veoma je velika gužba u metrou, u vozu, u gradskom prevozu, ali je ovaj grad poznat po tome što je finansijski centar cele Latinske Amerike, ima mnogo mogućnosti za posao i ima bukvalno sve. Sve što može pasti na pamet postoji ovdje u ovom gradu, tako da to je nešto veoma interesantno. U redu, gledajte, moje djece su spremilo par pitanja. Hoćeš li da odgovoriš na pitanja, može? Za svako pitanje ja menjam šeš. Dobro, izvoli, ko ćeš pročitati pitanje, dođi? Može, dođi, da. Ajmo, Vladimire. Ajde, Vlado. Ima li razlike u mentalitetu između Srbije i Brazilu? Ima i nema. Slični smo dosta sa Brazilom, zato što volimo da se družimo, volimo da pijemo žlote, volimo da se šalimo, samo što oni vole da se šale mnogo više nego mi. Mi, na primjer, ako se poreka našalimo malo više sa prijateljima, oni mogu da se naljute, pa poreka može da izbije neka tuča. A to u Brazilu skoro da ne. Ovdje izbije tuča samo kada neko nekome dira devojka. A, to nikako, ni slučajno. Ne, ovdje... A šta je sa poljubcem? Čekaj, promeni teš, šeši. Oj, rekao si mi da... Da, da. A poljubac? Na sve strane. Na sve strane, jel tako? Pozdravljaju da se ljubi. E. I ima poljubac svega ko kao dobar dan. E, dobro. Evo drugo pitanje, Nenade. Izvoli, ajde. A već drugo pitanje. Ma da. Kako se hrane? Kako je hrana? Pa hrana je od sve živo. Sve živo bukvalno. Vole mnogo da mešaju stvari, tako da, na primjer, oni ne jedu hleb samo mi sa svim živim. Ono što je njima obavezan deo ručka, to je pirinač pomešan sa pasuljem. Pirinač i pasulj zajedno, uzmeš ovako malo suvog pirinča, staviš u tanjer, a onda preko njega staviš pasulj. I to je tako zajedno, to ima kao hleb. Jel ti jedeš to? Pa sad jedem. Navikao si, jel? Navikao si. A evo da vam pokažem, ovdje imam jednu čudnu voćku, koja liči kao fruška, ali nije. Nije ni limun. Zove se gojabara i on jedu sa sobom korom. Kakvog je ukusa? A ja... Ne mogu da opišem, ne znam. Slatko. Evo ima ovo ovdje, ovo voće, ovo je sok od voća koje se zove marakuža. I izgleda kao nar. Kao neka trula pomorana. Trula pomorana. I voće... Je li tako ukusa? I možete mi vidjeti kao trula pomorana. I ima ovaj ovdje što se misle da je paprika.
ali je. Nego? Voć, zove se kažu. Možemo li treće pitanje, ne da ve? Možete. Promeni treće. Ajmo. Kako živi, kako se provode s njega u Brazilu? Malo... Da vidimo, tineđer. Uglavnom ima, tineđer imaju puno žurki po školama, pošto je pitanje sigurnosti po Brazilu publika malo diskutabilno, jer ima, može se desiti da pljačke na ulici su malo, mnogo su češće nego kod nas. Kriminal. Tako da, pa kriminala ima više nego kod nas. Tako da, uglavnom, ne stoje po ulici, ne se po ulicama, uglavnom su, idu, imaju puno žurki po školama, po kućama, okupljaju se mnogo po, ima neki diskoteka u koje oni idu. Sada se približava kraj u uglednom času, hoćemo li jednu zajedničku fotografiju? Ja može? Može. Meni je laptop, meni se laptop pokvario baš jučer, tako da evo da uslišamo da vam sa mog... Evo sad ćemo mi da priđemo, dođite se ona. Nenade, mi smo spremili neko za tebe. Slika, može ovako. Da li vidi, Nenade? A, pa to. I ti si priredio nešto, jeli? Dođi. Pa da idem na veslanje, pa sam na moje ovo veslo zalepio srcu za. Da, ali evo vidimo, Srbija je ipak u srcu, jel' tako? Jo, Srbija u srcu, to je to. Da, to je to. Eto, pozdrav i hvala puno. Hvala puno. Zdravo. Ćao. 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 Eto, imali ste, evo, prilike i online, jel tako, uživo uključenje sa čovjekom koji živi radi u Brazilu. Na vama je sad samo ostalo da vidimo šta zaista, odnosno koje su naše sad ključne reči za Brazil. Da vidimo šta ste znali, a šta ste naučili i šta je ono što niste znali, a evo imali ste upravo prilike sad da pitate po jednu ključnu reč za Brazil. I normalno šta je ono što im je ostalo nepoznato, to smo upravo imali sad ovde na Skype-u. Hajmo! Šta tu vam pita? Odlično. Evo reći. Ima li još? Pogledajte koliko smo sad informacija dobili vezano za Brazil. Možete još da napišete slobodno ako imate papirići, jel imate tamo? Evo. Evo. Jel hoćete još da napišete? Ajde. Ima dosta futbalera, Rio de Janeiro, najveća država u Južnoj Americi, Amazonija, sport. Šta su dobili ovde? Dobili smo i panelu plažu, znači imamo još jednu, mada u razgovoru sa Nedom Nedom kaže da je mnogo lepši panema nego Copacabana. Statua Krista, glava šećera, ima dosta posjećenih plaža, top.